Ne smijem. Ne smijem, majke. Ne smijem ni ja sama, jebi ga, brate. Uvati pa me ostavio. Mama! Pa šta si videla, budala sta? Ruku! Pomjera zavisu. Koju ruku? Pomjera zavisu. Aj sa mnom u pub. Bože, im da će se ugasi sve to u pub. Ne smijem. Ajde, sa mnom nema nikoga. Jebote. Šta si se, brate, uplašila? Da vidiš sad kad budem ušli, sad će se ugasi sve to. Ajde. Nema moći ti odmah da vrištiš. Ovako pomjeru zavis. Jel? Ali Jax nešto zna, smije se svo vrijeme. Šta on zna? Ne znam šta zna. Šta on zna? Ali na šta je fora? Noćas nema vode. Ja stanem ispred česme i počne znači vode. Znači da nešto postoji. Ali kapiraš i majke mi bio je anđelo. Ja čim sam stavila ruke ispod česme i vode i krenula i anđelo se počeo zajebavati. Nešto nije uredno. Nemoj se sprdati. Ne sprdam se, pa ne, sprdam se, pa... Ako može ući neko ovdje, ne može ući niko. Ali neko iz produkcije se zajeba. Ma, važi. Još je ugašeno svjetlo. Ovaj krepač! Oni su ti bili... Ja sad moram ići u WC-a sad, se štedeti ispred WC-a dok ja ne izađem. Pa naravno. Čuti. Gdje si pre? Ma boli me umo, nek se sprdaju, nek se... Niko ne bude ljudem, brate, mili vi ne verujete, okej, boli me. Ima neko 100%. 100% ima. Ne, bre, neko ima u sudnici, nema šanse da ne... Šta? Ne bakuje, materi struja bakuje, ali mi smo vidjeli čovjeka, što je vičeo brada čovjeka. Znači, ima neko... Ima neko 100%, druže. 100% ima neko u sudnici. Znači, nema šanse da ne... Ali jedan put se pojavi ispred tebe i za tebe, druže. Znači... Ti normalna, brat. Nemoj, bre! Ima neko! Nemoj, bre! Nemoj, bre! Nemoj, bre! Ko je ovo? Ko je ovo? Žiža. Žiža, došao ti taksi, ajde! A mogu zvijek tebi? Joj! Joj! Pa beži, bre! Pa da li je sprdja, stvarno? To je simpatično. Nisam se mašao. Joj, mama! Joj! Evo će jebat ako dođe, kaže. Dosta smrtvoj. Kaže, bolju pičku životu. Sada mi se gori. Duhovi su bolji ljudi od ovih. Joj, što je kosa? Ajde, mrš. Nemojte, molim vas. Dosta smrt. Nemoj se! Kako si školska? Duša, ja njih namesti nogu, brate. Nije glas onaj od gore me zva. Kao jedan koji nam zotka što ne zna, znaš. Kali, ne zna, znaš. Zgon, ustroji, znaš da tebe... Dobro večer. Dime je potrečko, ajmo po dime. Ajmo po dime, dime je potrečko. Mejte se. Duša, ej, Filipe,